Sada nas očekuju koleginice u Nišu, Marija Janković i Jovana Bošković u Sokobanji. Dobro jutro. Marija, šta imaš da nam kažeš, šta ima novo u Nišu? Milena, dobro jutro tebi u studiju, dobro jutro i svim ranoraniocima koji nas prate ovog ranog jutra iz sunčanog, ali prohladnog Niša. Trenutno 17 stepeni u Nišu, malo svežije jutro, ali je sunčano i danas nas očekuju dosta više temperature nego što su bile prethodnih dana. Tačnije, vraćamo se onim tropskim temperaturama i danas na Nišavskom okrugu do 36 stepeni. Bez kiše bit će sunčano, toplo i suvo sve do kraja dana. Što se tiče nekih daljih servisnih informacija koje su bitne za Nišlije ovog jutra, jeste da će u kratkom prekidu sa električnom energijom između 7 i 10 časova biti opština Pantele, kao i neki delovi naselja Crveni krst. A što se tiče vode oko Čaira, u periodu od 8 do 15 časova zbog radova na vodovodnoj mreži bit će i nestanka vode. Što se tiče nekih daljih servisnih informacija, kao što možete da vidite, saobraćaj nije jakog intenziteta, s obzirom da je nedelja ujutro, nekako je to i uobičajeno, pa će one glavne trase, uvek govorimo o generala Milojka Lešanina, Voždova, Dušanova, kao i svi veći bulevari, neće biti zakrčeni kao što je to u pitanju kada su radni dani i kada se stvaraju one najveće gužve, tako da i ukoliko negde krenete u ovim časovima i malo kasnite, najverovatnije da ćete stići bez problema. Što se tiče puteva, i to da naglasimo, nema nekih dodatnih radova u nekim delovima grada koji bi pravili neku dodatnu gužvu. Što se tiče gužvi, nedelja je, s obzirom na to da je poslednji dan vikenda, one se očekuju negde u kasnim i u večernjim časovima na na svim ulaznim deonicama u sam grad Niš. Eto, ljudi obično odu negde za vikend pa se vraćaju, s obzirom da nas sutra već očekuje ponedeljak i prvi radni dan vikenda. Što se tiče hitna pomoć je u protekla 24 časa na terenu intervenisala 138 puta, u samu ambulantu pregledano je 180 pacijenata, a na sam broj 194 upućeno je oko 338 poziva. Ono zbog čega su odrasli najviše pozivali jeste povišen krvni pritisak, zatim stomačni i respiratorni problemi, kao i povišena temperatura. To se takođe odvijalo i kod dece. Dakle, povišena temperatura, respiratorni i stomačni problemi, kao i raznorazni ujedi insekata su bili aktuelni kod dece. Ono što smo dobili kao savjet, s obzirom da se evo vrućine ponovo vraćaju, jeste da u periodu od 10 do 17 časova bez preke potrebe ne izlazimo napolje, da se ne zadržavamo duže od 15 minuta na suncu, da naravno budemo zaštićeni, u sebi uvek imamo flašicu vode, da se hranimo laganim obrocima i da naravno gledamo da uvek imamo neku zaštitu, što u vidu kreme, što u vidu nekih šeširića ili kačketa kada je u pitanju ovo sunce, i naravno da gledamo da to bude neka laganija odeća koja nas ne bi opterećivala. Za srčane bolesnike takođe još jedan savet jeste da se ne bave fizičkom aktivnošću, pogotovo ne napolju i ne na suncu, pa čak ni u hladovini. Takođe se ne preporučuje ni zdravijoj populaciji da se forsira kada je u pitanju ovakvo vreme. Toliko za sada iz Niša i najnovih servisnih informacija. Milena. Hvala ti puno, Marija. Hvala na svim vestima.